Daj patrzę co krowa. Ozok. Ajde Pavle, mi smo tamo zaplikuje pa. Pa jurim da ovoj deci naprave teren tamo. Tako je. Kud je? S ove strane? Iza, da. Oni ga napričali, ali rekao će će tu rezu. Ma jeste i ja obezbedim tu iz Tigra da naprave ploču, međutim da se betonira, ali se učutaš. Tako je. Ja tako je bilo redno. Uriše dva gola i deca taritaju, ali... Da, ba. Ova su koje ulice? Jevrejska. Jevrejska? 4 i 6. Ovo je 8 i 10 i tamo 2. Ovo je? 4 i 6 broj. 4 i 6. A ima, oni kažu, nije samo Jevrejska, ima još jednu ulicu. Vukovarska je s ove strane. Vukovarska. Da, ona je iza. E, kaže, a vi ste Vukovarsko zaboravili. Pa to je iza, to je iza. Paralelno. Kako vas ide pa? Te. Može li malo bolje ovo da se održava vamo ili nema ko? Pa nema ko. A? Komunalno nešto ne... Klupe da se ofarbaju. Nema da ojdu pijanci noću i naprave lom. Gde će atapar? Tu se duva nođe. Svetla ima li? Ima svetla, ali ima i kiosk koji radi celu noć sa alkoholom. I onda je haos. Gde? Eto tu na čošak. Kako alkohol? Pa celu noć prodaje alkohol. Celu noć pijujte tu. Ko je tu? Kese, dve. I flaše, i limenke, i svašta. Sve ima. Bogata kuća. Ovije dojde ujutru, čovek bere to iz komunalaca. A? Jutre ponovo isto. On njih se bere ujutru. Dobro, ovo padaju ploče s krova. To je, znaš koje je, znaš koje su ploče to. Dođe da vidiš. Vidiš ti ono u okapnice gde je. Gore skroz ono sivo što je. Aha. Vidiš ti što fale, rupe što ima. Ona se otkači i padnete. Padne su pekli. Padne nekome na glavu. Ima li tu, evo gdje, ono se vide. E, svuda kude ima rupe. A ovamo, na terasu ovo. Kroz okolo. Ne na terasu, gore. 50 su sigurno padla, niko nije nastradao. A, gore ovo. Gore padaju. Kroz gore. Ali to nema zgrada, bre, na koju nije stavljeno, svuda. Pa je, to im je najopće. A su padle 50 sigurno, a niko ne poginuo. To je nevjerovatno. Ima i sreću. Samo na noga jednog pade na kola, probući mu. On ima sreću. Ima i sreću. Znači, ovo je 4? 4 i 6. A 6 gde je? Evo je isto, 1, 2, 3. 6 je s ove strane. A, 4 i 6? Tako, ovde su 8 i 10 i žuta tamo 2. A Vukovarska je ona druga. A ko vam je ovo pravio? Padaju ploče s krovata. Ne, upravnik, bivši upravnik. A? To je upozorenje. To je obaveštenje da skine odgovornost sa sebe. Obaveštio sam, naravno. Pored zgrada. E, zoki. Dobro, hvala. A ovo, ko je? 8 i 10. Vukovarsko. Ne, jevrejsko. Isto jevrejsko. Tu beše onaj požar pre. Da.